dolazi na zima, a sa zimom dolaze novi problemi. Ja ne znam da li ste vi svjesni da mi nemamo u Beogradu gde da iznimo fizičkog radnika ili ono klasično, u žargonu rečeno, fizikalca. Evo, meni treba da se prenesu neke stvari i ja ne mogu da nađem ljude da platim, da nađem i platim ljude koji će to da obave. Neverovatno, ali istinito. Znači, da nas je zaista živimo u zlatnom vremenu kada je predsjednik zaposlio apsolutno sve da mi više nemamo ni fizičkih radnika. Šta vi mislite o tome, gospodine Vučiniću? Pa ja samo da sad to prikažem iz nekog drugog ugla. Pošto sam ja čovjek koji se i dalje ovako nije snašao u zemlji Srbiji posle dugogodišnjeg odsustvovanja odavde, onda mene tako zaprepasta neke vesti ili neke male informacije koje verovatno ovom ostalom građanstvu koje je ovde skuvano, kako ću ja da budem skuvan uskoro, i ne primećuju. Evo skoro, pazi, pre nedelju dve, ako si ti to zapazio, bila je ne tako bitna vest, ali ajde, eksploatirala se malo po novinama, da se urušilo neko gradilište u Južnom bulevaru ovde kod mene na Vračaru, znači od mene jedno par stotina metara. I bila je vest da je kao tokom noći urušeno neko gradilište, posle su došle neke inspekcije, jeste, nije, držaj, ne daj, nije. Sad šta je jedan koji je detalj meni bio najzanimljiviji? Najzanimljiviji je da je bila izveštaj neke novinarske ekipe i onda su oni rekli, eto, bila je gužva, ne znam nešto, ovo ono, i onda kaže, mi smo hteli da proverimo od lokalnih radnika kojih je bilo 15-ak šta se dešavalo, ali nisu mogli zato što niko od njih ne razume srpski. Pazi se. I sada to je možda jedan mali detaljčić koji nije čak uopšte bitan u celoj priči, razumeš? To, verovatno to neko nije ni primetio, međutim meni je ovako bilo zaprepašćenje kako čoveče da sada ovde neko gradi na Vračaru, a da ljudi ne znaju srpski. Međutim, sećam se kad sam imao baš intervju za Dangu sa jednim glumcem koji mi je rekao da je radio na gradilištu sa Turcima, mislim da se gradio onaj shopping centar u Šumicama, ne znam kako se zove. I onda se ja setim, na primjer, u vremenima pre nego što, kad sam ja davno, davno pre, na primjer, 40-50 godina, da, to nije mnogo davno, znači kad sam ja mali bio, relativno je to mali period, ovde mi smo, na primjer, u ondašnjoj Jugoslaviji tada smo gradili najveću hidrocentralu u svetu tada, i to je zaustavljen Nil, ako ti znaš, i tada su ti projektovanje te velike hidrocentrale uradio je Beogradski energoprojekt, koji je tad bio jedan od vrhunskih, pazi, projektnih kompanija u svetu. Ja mislim da znam da su turbine koje su bile tamo isporučene, čini mi se iz Zagreba je bila firma, a da su građevinske radove, čini mi se, opet radili opet neka srpska firma odavde. Znači da smo mi tad bili sposobni da napravimo hidrocentralu najveću koju će da zaustavi Nil, i to bez, pazi, bez stranih stručnjaka, bez stranih radnika, tu su išli naši radnici da radi. Onda u to vreme, ja sam upoznao ovde gospođu Kaleniću, starija, koja je radila na navodnjavanju i vodovodu u Libiji, jer su to naši ljudi uradili. Jer sad ti imaš vest, javio nam je drug Vučić, to je juče bilo, da će da se rade 4 obilaznice, ja mislim oko Milanovca, Požege i tako dalje, i koje radi, koji će da rade kineski radnici. I sad imaš vest, na primjer, skoro je bilo nešto Zrenjani, neko selo tamo rade Azerbejdžanci. I onda postavimo pitanje stvarno jedno, kako to za jednu generaciju, što je jedno 40 godina, ajde, da mi dođemo iz situacije da u zemlji u kojoj su se proizvodili avioni, pazi, avioni su se proizvodili ovde, podmornice, pa pazi, naši ljudi su napravili ovaj put, ajde, na primjer, da kažem, Beograd-Niš, nisu pravili stranci. I napravili smo ceo novi Beograd, bili koliki sami sa svojim radnicima, je li tako bilo? I kako sad to odjednom da mi sad ne možemo da napravimo seoski put od 5 km, a da ne dovedemo Azerbejdžance?
kakav se to taj neki ekonomski poremećaj desio u ovoj našoj zemlji. I sada ovo što ti nisi našao fizikalce ili ih teško nalaziš, ovdje ne može da mnogi poslovi, mnoge zanimanja su totalno deficitarna. Pretpostavljam, ja ne znam, nisam ja ekonomski stručnjak, ali najverovatnije zbog ovih svih koji odlaze i u inostranstvo, a u međuvremenu nam je propala ova ekonomija, prodali smo sve što smo mogli da prodamo, i poljoprivredna dobra i ne znam koje kompanije. Zamisli sad, ja ne znam da li ti današnjoj deci da pričaš, ti si isto mlađi čovjek pa se ne sjećaš, moj dobar prijatelj je jedno mjesec dana proveo u Egiptu, išao je tamo, kako bi rekao, se zezda, jer mu je tata bio direktor fabrike IMT-a koji je tamo proizvodio traktore za Europu. Znači, mi smo imali fabrike traktora, naša srpska fabrika traktora je bila u Kairu i pravila traktore za Europu. Sad mi ne možemo ništa da napravimo, ništa, ti ne možeš domaći proizvod. Nekada smo pravili televizore, se sećaš, mi smo imali fabriku televizora ovdje. I sad nemamo ništa, jedino možda ne znam šta, još ajvar da pravimo ili kajmak, ništa drugo. I sad, aj, ajvar ne pravimo više, mi uzeli su nam neki drugi pa ga prave, ne znam, i Makedonci, i Slovenci, i Hrvati, čak sad se i oni hvale da je to njihovo, to je strašno. Ali apsolutno se slažem, to je ne samo da smo znali to da radimo, nego ja znam sticajem okolnosti da recimo naša ta putna operativa koja je gradila ta takozvana niskogradnja je bila najbolja u svetu. To nije mi, to se dokazalo u zemljama recimo Afrike, gde je samo deonice u onim otežanim uslovima, znači i kiše jake promjene vremena, ono pomeranje tla i tako dalje, da samo naše puteve koje su gradile naše firme, jer smo tada radili onako što se kaže po PS-u i kvalitetno, su opstajali u konkurenciji francuskih i nemačkih i ne znam ostalih zapadnih firmi. Znači, imali smo stvarno vrhunsku građevinsku operativu. Zašto je uništena? Pa uništena je zato što je neko još 70. godina predvideo da mi moramo biti kolonija, najverovatnije ranije, da Jugoslavija mora se raspadne i da mi moramo biti jedna bedna kolonija bednih robova. I jednostavno jedna po jedna firma su uništavane onim takozvanim stečajima, kasnije stečajnim upravnicima koji su sve rasprodavali. I mi sad imamo jedan paradoks, evo ja bih samo još ovo, to je, došao mi je drugar jedan iz inostranstva, otvorili su firmu, kupili su ovdje neku nekretninu, žele da to sređuju i tako dalje, se bave turizmom u Srbiji. I on kaže, čoveče, kaže, vaša birokratija je grozna. Ja kažem, reku, slušaj, bio sam kod vas, vaša birokratija je još gora. Rekao, dobro, ti se naviku na tvoju, ja na moju, ali znaš šta je problem? Rekao, kaže, ima puno ljudi. Pa rekao, da, oni su primili recimo 30 novih nekih službenika u opštini, šta znam. Od tih 30 samo jedan, onaj stari, zna šta da radi. Ovi ostali tu nešto fingiraju, glume japije, samo prave probleme, ono, vataju maglu, što kaže se, prave vetrove. Znači, ne rade bukvalno ništa. I ne znaju da rade ništa, što je najgore u celoj priči. Znači, šta god da se uhvate, znači, bolje im je ne dati da rade bilo šta, znači, to je haos. Sada ne spominjem, jedan državni organ skoro se ima neke probleme sa njima. Jednostavno, ja sam bio šokiran. I kad sam izašao odatle, ja rekao, ljudi, mi nismo svesni kako mi državi živimo i kako je ovo. Koliko je ovo razoreno, ovo je, znači, da zamislite one najgore opcije, znači, verujte da je još gore. Znači, prosto je ovo do nezamislivih granica dovedeno i bukvalno se živi od toga što neko daje neke pare bez pokrića, što uzimamo neke kredite i neko to drži, jednostavno tako lepeći te zelene novčanice, drži to na vlasti, ali jednog trenutka kad se ovo raspukne, ovo će da bude vrlo, vrlo gadno. Tako da, ja se nadam, Nenade, da ti
da su tvoje prognoze malo ali nadam se, znaš, jel ako si u pravu, pazi, gledaj, ja ne mogu to da procenim, ali pratim, na primjer, jedno 7-8 nekih, ajde da kažem, relativno poznatijih i ozbiljnijih ekonomista srpskih. I vrlo je zanimljivo da velika većina od njih je pesimistički orijentisana za budućnost naše ekonomije. Ti si ovo malo uoštrio, oni to nešto bliže, blaže prikazuju, ali opet prikazuju da smo u stvari na staklenim nogama. Znaš, sad da li će da dođe do tog kolapsa koji neki predviđaju, evo i na kanalu TV Tanga je bilo par ljudi koji predviđaju baš kolaps totalni ekonomije. Ja se nadam, znaš, da baš taj kolaps totalni neće da nam se desi, ali znaš kako je, ja to nisam doživeo, ali oni koji su doživeli ovde 90. i onu kataklizmu i onu inflaciju, znaš kakav koga mleko peče i na jogurt duva, pa je normalno da se plašimo, ali po meni, znaš, već polako možeš da vidiš neke kako bi ti rekao, pokazatelje da nam se valja nešto nenormalno. Naročito, pazi, ja sam juče gledao, evo to valjda mogu svi slušaoci da potvrde, ne treba da čitaš nešto levo, desno, na primjer, kako nam ide ova inflacija i koliko sve poskupljuje, a sad je zvanično je saopštila gospođa Jorgovanka da je nama hrana poskupila u zadnjih godinu dana za 10%. Pa čoveče, pazi, nemamo valjda vi kratko toliko pamćenje, samo da vidiš koliko je pre godinu dana koštalo ulje, hleb, boranija, paprika, meso, najosnovnije stvari. I sad imaj ti na umu da je, ne znam tebi, ajde ili meni, ali gledam, slušam na televiziji da prosječna srpska porodica najmanje 70% budžeta nekog svog potroši na hranu. E sad, ako ti je ta hrana poskupela, a sigurno jeste za jedno 25 do 30% u zadnjih godinu dana, znači tebi je taj 70% tog budžeta, kako bi ti rekao, sad možeš manje da kupiš znatno, znači to je jedan žestoki udarac na standard. Tako ja gledam, ne znam da li sam u pravu. Tako da, nažalost, ovo pokazuje da nam sve ide nizbrdo, jedino da se nadamo nekom obrtu, ja ne znam kom ili kakvom, razumeš. I opet, predsjednik nam otvara jedne iste fabrike po tri puta i onda, ja sam baš slušao juče iz nekih razloga, neki snimak nekog otvaranja fabrike u Valjevu, koja je bila prije jedno 4-5 meseci. I sad on objašnjava da se otvara fabrika u Valjevu ovih kao slavina i tih delova za kuhinju i on sad objašnjava da će ta fabrika da preporodi, pazi, Valjevo i celu okolinu. Preporodi Valjevo i celu okolinu. E sad, ja nisam ekonomista, pazi, ali ne mogu da shvatim da jedna fabrika koja proizvodi česme i koja će da bude u Valjevu, da može da taj ceo grad i okolinu preporodi, znaš. Malo mi je to čudno, ali možda i može, ja ne znam, da ćemo da pravimo slavine za Ameriku i za Južnu Ameriku i za Aziju, ja ne znam, ali to su neke prevare koje nam se pružaju. Ali izvini, molim te, pošto je kratak ovaj razgovor, da promenim malo temu, da te jednu stvar pitam. Jel mogu samo da promenim temu, ako je u redu? Naravno, naravno. Znaš o čemu se radi? Ja sam baš, evo to ovako, iz prve ruke ti kažem, šetao sam se ovde Vračarem i video sam mural Ratku Mladiću, koji je bio sveže napravljen. I ja se sad slikao sa tri prsta ispred murala i poslao ovim mojim četnicima u Australiju da kažem, evo, kod mene na Vračaru mural. I sad sam juče pogledao datum kad sam stavio na ovaj Facebook, da ti znači tačno argumentovano kažem koliko je dugo taj mural. Ja sam se slikao 20 i
2. jula. Pazi, piše mi dole na fotografiji 22. jul, ja ispred murala Ratku Mladiću u Njegoševoj ulici. E sada, 3 mjeseca, pazi, 3 mjeseca posle toga, Aida Ćorović, jer se tako zove, znači novinarka danas, novinarka, a sad sam čuo kad je bila ova frka oko murala, da je u susjedstvu tu, u komšiluku su ovaj prostorije Danasa, ja ne znam gdje su, ali oni su to rekli. Znači, ta gospođa Aida koja je bacala jaja i protestovala ispred murala je 3 mjeseca prolazi pored tog murala. I ja sad mogu da stvarno razumijem i druge ljude. Ako je ona, a jeste muslimanka, i ako je ona sad pogođena i smatra da je Mladić zločinac koji je ubio ne znam koliko 8000 njenih sunarodnika, ja razumijem da ona sada može žena da bude povređena tim muralom, ali mi je sada zanimljivo ja da sam ja povređen nekim muralom duboko, da se nađe neki koji mene vređa, ja bi ga onda, ako bi ga gađao, odmah bi ga tu gađao ili bi donao neku farbu ili bi protestovao, a meni je malo čudno da neko 3 mjeseca mirno pored tog murala prolazi, pa mu odjednom zasmeta da on baca jaja, pa stane 10-3 mjeseca. I onda shvatam da je taj mural, i pazi sada juče, ja se iznenadim, pazi, to nije neka frka, bre, to je jedna mala ulica je tu i taj mural pored koga sam ja, opet i kažem, 3 mjeseca prolazio, kao i svi prolaznici. I sad juče u Dnevniku prva vest, pazi, prva vest mural Mladićev, i to je frka 5 minuta, ko je došao, ko je otišao, ko je protestovao, slikaju, ne znam, tu ove navijače, pa javljaju se ovi koji su protiv, i onda ja dođem do zaključka, izvini, da je to neka frka koja se veštački stvara posle 3 mjeseca da odvuče pažnju od nečega, za nešto je ovo divna zavesa, a ne znam zašto je. Ja ti reći odmah, vrlo prosto. Pa meni je žao što evo jedna gledateljka je primetila da smo nekako grubi, da te ružne vesti saopštavamo na neki grub način, a ja ne znam kako zaista fino saopštiti ovu lošu vest. Osim da se kaže, mislim da je najbolje reći direktno, pa sad ko preživi, preživi, a živjeti se mora. Suština cijele priče je u tome, naravno da je to još jedna false flag operacija, naravno da je to jedno u nizu, to mi govorimo već duže vreme, ti znaš, jer ja govorim, stvarno neću se bavim, reko, tim nameštenim aferama od ne znam koga, zašto, s kim, o ne znam, raznoraznim ubistvima koje, i onda pravimo serije od toga. I radi se o tome da je suština cijele priče, dok smo se mi bavili muralom i dok je veći deo grada i ne znam, Srbije okrenut time da li general Mladić je. A što se tiče zašto je sada taj mural napadan, pa vrlo prosto, u Skupštini nam je prošao zakon, to je posljednja tačka odbrane koju smo imali, legalna i legitimna tačka odbrane, znači prošao je zakon da sada na referendumu više nemamo potrebu da imamo cenzus od 51%. Šta to znači? To je monstruozno, to je, ništa gore nisu mogli da nam urade, zato što je to kakva takva legalna brana bila, i mi smo se mogli kada krenu da nas maltretiraju i kada krenu neke neustavne zakone da donose, da kažemo da to nije po ustavu, i pošto je ustav vrhovni ili krovni, da tako kažem, pravni akt svake države, i on je taj koji sve mora da se sliva, da ima, da bude pod ustavom, znači da ukoliko je u koliziji sa ustavom, zakon ne mora da se poštuje. E sad, radi se o tome da sad je nama otvorena mogućnost da ova banda, koji objektivno nisu svesni, na nivou svesti da vode jednu trafiku ili ne znam neki mali posao tipa prodaje kokice i tako dalje, vi njima date da oni upravljaju državom i da budu najveće, da budu zakonodavno telo, to je Skupština. I onda nam se otvara mogućnost da on jednostavno sa tom bandom i stranci koji naravno upravljaju, tako i manipulišu svima njima ovde, daju mogućnost da menjaju zakone, da se promeni prvo ustav, da izbacimo Kosovo iz preambule. To je zadnja stvar koja je držala bez toga, on nije mogao da potpiše, čak i ako potpiše predaju Kosovo, on ili bilo ko drugi, nebitno. Čak i ako to potpiše,
jednostavno to nije važilo, nije po našem ustavu. Sada se daje mogućnost da se to promeni. Sada se daje mogućnost da se rasprodaju naša prirodna bogatstva i prirodni resursi. Institut Jaroslav Černi već je spreman da ode. To je stravična stvar, znači to sad otvara mogućnosti da će naše vode moći recimo da dođe, već sada izvorišta vode u svojim rukama drži Coca-Cola, doći ćemo na onaj nivo, mislim da je to bila Kolumbija, gde su naplaćivali im i kišnicu. Znači budite svesni da će to da se desi, kao što vam govorim, bit će logora, bit će prisile na raznim nivoima, tako će biti, sledeća faza će biti naplaćivanje vode. Neće daleko biti na jedan izvesti način da će naplaćati vazduh. Koliko god to sada zvučalo smešno, kretinski, ne znam, neobično, teorija zavere, tako ne, ovo je surova realnost. Onoga trenutka kada vi ustavom otvorite da možete da prodate, ne znam, deo države nekoj korporaciji, kao što sada gledamo da je to Rio Tinto ili Ziji, onaj, kako se zove, Zijing i tako dalje, a mi vidimo u priči od malo pre, spominjali smo ogroman broj Kineza, jednostavno je otvorio je put da ovde uđu Kinezi, da uđu, kako se zove, razne druge azijatska plemena, protiv kojih nema apsolutno ništa, ali jednostavno ovo je naša zemlja i u ovoj zemlji mi treba da postojimo i mi treba da vladamo. I da vladamo domaćinski, a ne da puštamo strance, bilo koje strance koji će samo da eksploatišu i za sebe da ostaje pustoš, jednostavno nama će život u ovoj zemlji biti onemogućen. Znači, ova maskarada oko tog grafita. Danas, naravno, da nećemo ulaziti u to, ljudi rade svoj posao, oni su plaćeni za to što rade, ja to poštujem isto kao bilo koje druge novine ili bilo koji drugi alternativni ili mainstream kanal koji je plaćen da baca prašinu u oči i da zamazuje jednostavno surovu istinu. Znači, njima svaka čast, ali ljudi morate shvatiti, nije ovde poenta u tome oko grafita, nije ovde poenta oko toga da li je neko tuko neku babu na ulici, ovde je poenta priče da će nam promeniti ustav, ovde je poenta priče da će vam sada lažnom demokratijom, znači ono što sad će da kažu, da u Švajcarskoj sve se referendumom, a da, ali u Švajcarskoj se to radi mnogo drugačije i tamo narod odlučuje, kada narod na tom referendumu kaže mi nešto nećemo, onda nema sile da se to promeni. A ovde će formulacijom pitanja i svega toga krenuti da se menjaju zakoni, da se menjaju delovi ustava koji se odnose, ne znam, za početak da nešto malo benignije što ljudi neće moći da shvate. A to sad već najavljuju, znači ustavu da se menjaju neke odredne vezano za pravo, a onda će posle ići, znači, obavezna vakcinacija, ne znam, obavezno ovo, obavezno ono i tako dalje i tako dalje. Jednostavno prestaćemo da budemo gospodari svoga tela, već sada na neki način to nismo, ali ustav i dalje nam omogućava da možemo da se branimo, da kažemo ne smete da mi uradite to, to nije pustilo, međutim to će se, kad se to promeni, onda apsolutno više ništa ne sprečava da sklizimo u totalitarizam one najgore vrste, znači one orvelovštine, nacizma. Znači, ovde se uvek lažno priča o nekom fašizmu, ne, da živimo u fašizmu, bilo bi nam super, ali mi živimo u nacizmu. Znači, tamo gde ćemo biti žigosani, gde ćemo biti sankcionisani životima, zdravljem, delovima tela, gde će svako moći da nam zagađuje vodu, vazduh, hranu, jednostavno, odlično si primetio da je, bez obzira što mi imamo bolji standard nego Čekoslovačka koja je umrla pre 30 godina, što znači na jedan izvestan način mi živimo bolje nego mrtvac, to je valjda htela da kaže ova naša guvernerka, nego prisustujemo svakodnevnom poskupljenju goriva, a znamo, toliko smo pismeni da znamo da onoga sekunda kada poskupi gorivo, poskupi sve. Znači, prisustujemo poskupljenjima goriva, poskupljenjima, hleb je sada, to niko ne priča o tome, vi sad kad odete u prodavnicu, u maksimum ne možete kupiti hleb 70-80 dinara, koji je pre mesec dana bio 50, na primjer. Znači, to je poskupljenje od koliko posto. Meso poskupljuje, ajde zanemarimo meso, povrće, pa evo cijela ove godine. I sve se to radi namerno da bi se opravdalo sjedinjenje, znači, sa Albanijom, sa, ne znam, delovima Makedonije, da bi se njihove proizvodnje ovde plasirali, da bi se pričalo, imat ćemo jeftinu poljoprivredu. Ma ne treba meni jeftina poljoprivreda njihova. Meni treba i svima nama treba naša poljoprivreda. Šta ćemo mi sa našom poljoprivredom? Ja sam vrlo zadovoljan, kao neko se ozbiljno bavi kulinarstvom, ja sam vrlo zadovoljan kvalitetom hrane koja je mogla da se nađe na ovim prostorima.
i sortama hrane koje mogla se nađu na ovim prostorima. To se namerno ubija. Ljudi, setite se kad ste posljednji put pojeli dobar paradajz, kad ste pojeli dobar luk, dobru mrkvu, belu, zelen, nebitno. Znači, da ne idemo dalje. Jabuku, da nije, ne znam, iz Kirgistana. Kad ste jeli pasulj koji nije iz Kirgistana ili ne znam odakle ga uvoze Egipta, ej, mi koji smo imali od, ne znam, Gradištanca, ovog zelenog, ovog Tetovca, Trešnjevca i tako dalje. Mislim, to su strašne stvari, šta nam se radi? I čutimo, i niko se ne buni protiv toga. E pa, znajte da će biti još i gore. Budite svesni da će biti još i gore, i do sad su nas ovako pomalo, znači, nakon ovog promene, spuštanja tog cenzusa za promenu ustava, tu više apsolutno nikakvog, mi više neće imati apsolutno nikakav prava. Sa druge strane, zašto je to dobro? To je dobro jer će ubrzati put ka ambisu i ubrzat će put ka nekoj revoluciji koja je sada posle ovoga postaje neminovnost, jer mi drugo sredstvo, kako da kažem, otpora više nećemo imati. Znači, vi više nećete moći da demonstrirate na ulici, svi vi koji to volite da radite ili mislite da se učine nešto veliko, a pokazuje se da je ovo samo sprdnja, jel? Znači, neće više biti ulična demonstracija, će vam to neko zabraniti. I prosto, kamera, Bogu hvala, imamo po gradu, nećete moći da izađete nigde, bit ćete praćeni, znaće se ako vi krenete demonstracije, sačekat će vas neku drugu i treću ulici. Znači, prosto sve ono što ste gledali na televiziju, na filmu, onim užasnim totalitarnim državama, to će nam se dešavati. I to je tako, i to je sada sa ovim činom, oni su to prosto, ulazimo u tu završnu fazu zacarenja Antihrista, totalitarnog režima, znači onog najgoreg. I ono što je meni zanimljivo u celoj priči, meni je samo nije jasno, Vučić je sjajan u tim odnosima u toj kombinatorici da ostane na vlasti. Koliko god se nama to činilo, on nas ponižava, sve to stoji, sve to redu, ali on znači da bi sebe održao na vlasti, on radi onako vrlo inteligentne postupke. Ovim je pogrešio, zeznuli su ga. Znači, sada kad si ovo potpisao i kada promeneš ustav, ti više njima nisi potreban. Jer svaki sledeći će lagano staviti potpis, znači, kako se zove, ustav je promenjen i može bilo ko, ti i ja, Žika Perlaza, može da potpiše Kosovo odlazi. Znači, ti si i zadnji argument koji je tebi držao na vlasti, sam sebi izbio. Mislim da su ga zeznuli. Nisam srećan zbog toga što su ga zeznuli, jer objektivno više su nas zeznuli kao narod Srbije nego su zeznuli njega, ali dobro, sa druge strane, bar oni koji žele da mu vide leđa, sad su sve postanu svesni da je njegov kraj sad već vrlo izvestan i vrlo blizu. Ja imam sad jedan mali hobi koji me čini ovako zanimljiv, a to je kad kupim neki proizvod ovde kod mene na pijaci ili u samoposluzi i tako dalje, dođem kući da vidim odakle. I ne znam da li si ti primetio, svi ti proizvodi na kraju imaju onako napisano i to treba da tražiš, pazi, ne vidi se to lako, nego i u onim slovima, znaš, sada sitno napisano, proizvedeno u, i onda možeš da nalaziš Rumunija, Severna Makedonija, Azerbejdžan, pazi, tu nema države. Evo da ti kažem moj primer, ja sam pre neki dan kupio kefir. I u nekoj prodavnici pijem, ajde da uzem jedan taj litar kefira. I vidim da je drugačiji od ovih ostalih. Ajde da vidimo dakle, razumeš, i opet sitno, pazi, Slavonski put Osijek. Pazi, hrvatski kefir, pazi, kefir koji je mleko, je li tako, u kojoj se doda neka gljiva, to ovde mi ne proizvodimo, nego uvozimo od Hrvatske. Sad, s tim u vezi, rekao bi ovo što si ti rekao, da to potvrdim, vidiš, mi u Srbiji odavno, ne sad u zadnjih 10 godina, u zadnjih 50 godina, mi se ugledamo na taj zapad i odande uzimamo, na primer, drogu, prostituciju, kockarnice, banke nam, evo da i banke stavimo uz prostituciju, gledaš ove kvizove koje su potpuno, znači, strani, a napravljeni za naše tržište, filmove, sve nam što je sa tog zapada stiže. Ali što je zanimljivo, i u Australiji u kojoj sam ja živio, i evo sad u Švajcarskoj gde mi živi deca, kad ti dođeš u australijsku samoposlugu, imaš isto ko ovde 100 proizvoda, međutim na australijskim proizvodima ogromno je, pazi, ogromno je preko celog proizvoda zelena etiketa sa kengurom i piše napravljeno u Australiji.
I ti ne možeš da promašiš proizvod upečatljivo. Sad mi sin priča, znači u Švajcarskoj, ako uđeš u bilo koju prodavnicu, ako je proizvod švajcarski, veliki krst, onaj švajcarski stoji, da se zna da je švajcarski. Ako je mađarski, onda krupno piše da je mađarski, što ovi, i sada ovi, mi se sad tu trtimo stalno da smo mi Srbi neke patriote, ovo ono, oni Švajcarci koji nisu patriote, jel tako, oni će da daju duplo više para za meso iz Švajcarske nego za ono meso koje je iz Mađarske, koje kupuju Šiptari i ovi naši. Znači, mi radimo, hoću da ti kažem, mi smo uzeli tu drogu i kockarnice, ali nismo uzeli ovo što valja, razumeš, a to je da štitiš svoju ekonomiju i da reklamiraš svoje proizvode. U Australiji, kažem ti, voziš sa autoputem i ogroman baner, onaj sa 10, sa 20 metara, onako lepo napravljena neka omladina, neka deca i tako dalje, i kaže... kupovinom australijskih proizvoda kupujete posao za svoju decu. Dalje opet imaš veliki pano, pare ostaju nama, kupujte australijske proizvode. Mi ovdje idemo isto u Švajcarskoj i ti sad vidiš da najbogatije zemlje, eto ta Švajcarska, razumeš, oni forsiraju svoje proizvode, a najbednije ko što smo mi, kriju, bazi, kriju. Ja bi sad stavio zakon, a nije to rasistički, da ako je proizvod iz Hrvatske, on mora na naletnici gore da ima šahovnicu. Dobro, to nije neka, razumeš, nije to rasizam. Ajde da pokažemo da je, da je to iz Hrvatske, pa ko hoće ne kupi. Da je meni šahovnica bila na kefiru, da jebe oca što bi ja taj kefir kupio, da ti ja kažem. I s druge strane, vjerovatno kad ti odeš i vidiš dva keksa i jedan nema ništa, na drugom srpska zastava, uzo bi onaj sa zastavom, valjda imaš, ako nije tri put skupa, ajde da budemo iskreni. Ali kažem da je sramotno kako mi sami, pazimo, da kaže sad neko, evo ovi stranci nam uništavaju privredu, ovi stranci nam, ne, mi sami to radimo. Mi sami, ovi plaćenici, ovi janičari zapadni, oni u stvari uništavaju ovu zemlju. Ovi izdajnici koji su spremni, razumeš, da unište srpsku fabriku i da sto radnika ostane bez posla da bi napravili par hiljada evra kredit na neki biznis sa nekim fabrikom iz Severne Makedonije. On je u stanju da zajebe naših par stotina seljaka ili nekih koji to dobavljaju. Tako da je strašno ovako kako mi u stvari sami sebi tu jamu kopamo u koju ćemo da upadnemo jednog dana. I sada imamo Zlatiborac, kulen, Zlatiborac, kulen, pa slika Zlatibora, a meso iz Argentine. Pa to je prevara jedna. Pa prevara totalna. Ne bi ja baš to tako nazvao. Problem jeste u tome što mnogo je to, slažem se ja da treba imati, to kupujemo domaće i to države u okruženju imaju. I recimo tu kad si rekao šahovnicu, oni zaista imaju tu akciju da na svoje proizvode stavljaju i jednostavno ljudi to kupuju, to je u redu. Proizvode koje kupiš tamo, nosit će tu zastavicu malo i tako dalje. U jednom trenutku smo to čak imali i mi. Međutim, šta je tu problem? Problem cijela priča nastaje u tome što, eto, odličan primjer te firme koju si spomenuo, mi nemamo, jednostavno uništena nam je poljoprivreda, ljudi. To je problem. To je osnovni problem. U Srbiji je, neko je odlično primetio, ti moraš da uništiš, kada uništiš seljaka, ti si uništio državu. Ne uništava se država tako što će uništiti činovnike, ma to samo će ti procveta zemlja. To se ono što smo pričali malo pre, ti kad bi sklonio, znači kad bi birokratiju sveo na 1%, mi bi opet funkcionisali, ili opet bi bilo mnogo više nego što nam je potrebno. Ali je problem u tome što smo mi uništili selo i što uništavamo selo. To je veliko. Samo da izvini da ti dodam, moja pokojna baba, pre jedno 40 godina je onako, ali bila je žena pred smrt malo i, kako bi rekao, prolupala, pa tako je bila simpatična kad nešto lupi, ne mislim u lošem smislu. I onda jednom kaže ona meni i majci, kaže, kaže, propade ovo naše selo, kaže, zašto? Kaže, od mene, pa sad ne znam, na primjer, do kraja sela, od mene do kraja sela samo još Slavka, mes i lebac, svi ostali kupuju u prodavnici. Pazi, to je bio onaj prvi cvet, kako bi ti rekao, pokazatelj propasti sela, da u cijelom selu niko mesio leba nije. E danas u tom istom selu
niko, ni svinje ne države mu se isplati, on kupuje svinjetinu u lokalnoj prodavnici argentinsku. Niko tamo više ne gaji, ne znam šta, pazi ovaj svoje, nego odlazi u prodavnicu i kupuje, ali eto taj, dobro je to moja baba proročanski videla na tom hlebu. Ja sam bio, da ne navodim ime, pazi, sela, ajde da ti kažem, ovaj, u kome je, koje je pre, ajde, 40 godina bilo pozna po tome, Lunjevica se zove, tačno ti kažem, da je rođena kraljica Draga, i u toj, to je Lunjevica, jedno selo pored Milanovca, u moje vreme, pazi, u moje vreme, predno 40 godina, najmanje, pazi, svako domaćinstvo je imalo kajmak, svako domaćinstvo. E sad pravo da ti kažem, neka su pravila malo više pa je bilo za prodaju, neka za svoje potrebe. I ti sad dođeš na primjer iz Beograda i hoćeš da kupiš kajmak, ti možeš da biraš jedno 5-6 domaćinstva u koje dođeš, dobar dan, jer ima kajmak, oni ti daju, poneseš. Danas u tom selu nema uopšte nikog da pravi kajmak, a imaš u lokalnoj prodavnici da kupiš kajmak onaj upakovan, ne znam koga pravi. Znači u selu niko kajmak ne pravi, čoveče, u selu koja je imala tradiciju kajmaka. Mislim, možda je primjer ovako i nije neki, ali meni koji dođem sa strane, to je, na primjer, da mi neko kaže, zamisli sada, u Lunjevici niko ne pravi kajmak, pa da se prekrstiš tri prsta, kako bre ne pravi, svaka kuća je to imala, svaka kuća. E, tako, eto, dokle, što ti kažeš, dokle smo došli. Evo, ako, ti znaš da se ja selim i ovaj, da se vraćam na selo zapravo, pošto sam ja inače par godina živeo pre toga, ovaj, ponovo se vraćam, znači, u prirodu, mada je danas teško naći prirodu na selu, ali dobro, čak i na selu zapravo. Ali evo, upravo da ti dam potvrdu, baš skoro smo pričali o tome, kako jednostavno, naravno, to ti kad uđeš u naša sela nekad podržavam potpuno. Ja kad sam pre 20 godina, skoro 20 godina se ovaj, počeo, preselio s ordinacijom na selo i živeo tamo, ovaj, ono, naivno sam verovao da super, sad ću, ne znam, ono, piti domaće mleko i tako dalje. Ne, naravno, zato što je selo sa nekih, recimo, 3000 kuća, manje od 10 domaćinstava je držalo krave, recimo, na primjer. To je bilo onda. Povrće se kupovalo na kvantašu u obližnjem gradu, što je isto meni bilo šokantno, većina ljudi je to kupovala tamo. Prosto domaći proizvodi su se jako teško prodavali. E, i sad smo došli do toga da sve manje i manje ljudi drži svinje, da im se ne isplati, jednostavno neko je uzničkom politikom ubijao cenu mesu. Krave već odavno, eto to što si spomenuo, tog Zlatiborac Argentinu i tako dalje, nebitno. Krave već odavno i bikove zapravo su slabo ko drži, jer posto se to ne isplati, to je prosto neisplativo, veliki posao, velika ulaganja, dugo traje, znači treba ti jako puno da odgojiš jednog bika od par stotina kila, ovaj, a onda kad se sve to sabere i kad se hrana, trudi se ostalo, to bude jako, jako malo. I onda se svakom više isplati opet deo naše današnje priče da skupi, ne znam, 2000 evra, da zaposli dete negde u opštini ili u nekoj tako fabrici, ovaj, da bi imao kakvu takvu platu i prosto mnogo ima... Izvini, a zašto mu treba nekoliko hiljada evra da zaposli dete? Pa zato što je to postupak. Nema više zapošljavanja, je završio sam... Ne, izvini, ja pokušavam da budem duhovit da kažem da, eto, pa kad to kažeš, neko sa strane koje sluša... Ne znam da li znaš, razvila se nova, ne sad, ima tome već 10 godina, od kako su ovi spasitelji došli na vlast. Razvilo se recimo sistem da ti uzimaš kredit, nemaš pare, dobiješ na određeno, dobiješ radno mesto, odmah dižeš kredit od visini koliko treba da platiš, 3000, 5000, nebitno evra, i plaćaš, uzmeš te pare i platiš tome ko te zaposlio, i onda ti kroz rad odrađuješ, kako se zove, te kredit. To je potpuno nova grana. To ti je moderno ropstvo. I sad smo došli od toga, pre neki dan sedim i računamo jednostavno koliko košta odgajiti svinju. Da bi se ona kasnije, kako se zove, došla za klanje, da bi se imao domaće meso. I jednostavno, a ja to znam, pošto se bavim tim kuvanjima i pripremama, znači znam da nikad u zadnjih 10 godina je uvijek bilo jeftinije kupiti meso u prodavnici nego gajiti. Naravno, razlika je u tome, zato što ovde znaš šta jedeš, znaš da si im davao
povrće, nisi ih samo hranio, ne znam, hemikalijama i tako dalje. I tužna istina je da i dan danas nama je žena rekla, znaš, ja kaže, gajim svinju samo zato što mi je to, ne moram odjednom da kupim 100 kila mesa, nego prosto eto mi to dođe na rate, znači ove nedelje dam 1000, 2000, iduće nedelje 1000 i tako dalje, ali kad sve to sabere, mene ona košta, i kad je rekla žena ovaj, koliko to sve košta, zaista to košta mnogo više nego da odeš u mesaru i da kupiš, ne znam, to meso. Ja jedino obećavam slušalcima da ću da odem danas na protest ili ne znam šta je ovo skupljanje oko Mladićevog murala i da ću da se promuvam tamo, pa u sledećem nekom javljanju da imamo ovako od mene autentičan ovaj izveštaj kako je tamo bilo, da ne verujemo sada Novoj ili Pinku šta će oni da napišu, nego da bude onako kako jeste. Pa mislim da će delu slušalaca da zanima se, ipak je to neki događaj ovako, ajde da ga ispratimo. Da, jedan od osobenosti grada Beograda, evo. Jesam.